Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez filtera. Moja današnja gošća, veoma iskrena, nema problem da svoje mišljenje iznese javno, pokaže emocije, a njen novi album napravio je pravu pometnju na trending listi. U nastavku razgovaram sa Radom Manojlović. Ti spremna, Rado? Može? Da. Prvo pitanje je, koja ti je bila prva misao kada si se probudila danas? Bože, kako sam lepa. To mi je, stvarno, majke mi. I uvek mi je misao kad se probudim tako lepa, kako ću se upropastiti šminkom. Da. Tvoj ritual pred nastup izgleda kako? Da li postoji nešto što praktikuješ pred nastupe? Pa, volim da pre svega budem dobro naspavana pred nastup. I tako jedna kafica u miru, s mirom, da je popijem, onako da mi ništa ne bude u glavi, potpuno ispraznim misli. I onda razmišljam ponovo kako ću se upropastim šminkom, jer sam generalno sebi mnogo lepša bez šminke, ali naravno to naš posao ne može da istrpi, zahtevaju reflektori malo fasade. I onda tako volim da se na tenane spremam, ne volim neki stres i žurbu, to sam promenila u poslednje godinu i po dana. Ranije me tenzija radila kašnjenje. To mi se sviđalo, da pod stresom se spremam, jer možda u stvari to treba da vratim, zato što se ja najbolje spremam kad nemam vremena. Znači, kad imam 15 minuta, nemam puno vremena da se puno upropastim. Znači, tako je sada. Da, da, da. Ljubav na prvi pogled, da ili ne? Ne, zato što me ljubav na prvi pogled uvek se tu baš zeznalo, da. To me nije mi se isplatilo. Uvek ove veze koje su mi bile na drugi, treći i deseti pogled su mnogo, mnogo bile bolje i ostale su onako prijateljski za ceo život. Da, da. Muškarac koji je džentlmen ili muškarac koji je lep i zgodan? Šta ti je bitnije? Ovako, za početak svi moji muškarci su bili lepi i zgodni. Mm-hmm. To je istina. Džentlmen, jao, šta si mi sad uradila? Jel može da bude lep i gentleman? Ne mora bude zgodan. Dobro, može. Ajde. To je sasvim prihvatljivo. Mora da mi malo, mora da mi bude, zato što mora da mi bude fizički atraktivan, ali gentleman i te kako se u to, to se opasno zaljubljujem. Želja koja ti se nije ostvarila, bila je koja? Pa eto, to nešto da traje za ceo život već jednom. Ako bi moglo, mislim, Bože, molim te. Nadamo se da će biti. Poslednja knjiga koju si pročitala. Ja nemam koncentraciju, to jest nisam smirena dovoljno dugo da čitam knjigu i meni je sve to oduzimanje vremena, zato što prvo moram da obrazložim zašto. Inače imam milijardu knjiga i sve počnem i meni to ništa nije interesantno. Ja ne znam što želim u stvari od života, možda ja čitam pogrešne knjige, ne znam. Sestra mi je donela neke, Bog te pita, znači nešto tipa sa psihologije. Ono to sve nešto, kreni stani, natežemo se knjige i ja, ko će duže. Više volim film. Mm-hmm. I više volim neka knjiga adaptirana kroz film. Znači to mi je nekako mnogo, mnogo meni prijemčive, tako se opustim. A obrazloženje zašto to tako je, što je stvarno mnogo, mnogo, mnogo radim noću, noće s mene, znači, i jednostavno mene opušta nešto drugo. Znači, stalno sam na telefonu, stalno čkiljem u taj telefon i još mi samo fali da čkiljem u knjigu i da oslepim potpuno u mladim godinama. Tako da mi je lakše taj neki televizor. Rado, ćao i dobro mi je došla u još jedno izdanje emisije Bez filtera. Saro, bolje te našla. Mnogo mi je drago ovdje što si danas sa mnom, pa ovako na samom početku da te pitam kako si. Odlično. Mislim, ja zapravo sam bolesna. Zapravo meni nije uopšte dobro. Ali si odlično. Jednostavno, u kakvom si društvu i kakvi su ljudi oko tebe,
tako proizvedu kao što ti sad proizvodiš taj neki moj osjećaj. Sreće, zadovoljstvo da sam ovdje kod tebe, da ponovimo prošlogodišnji uspjeh naše emisije. Tako je, apsolutno, naravno. Jednostavno, ja ti malo nekad zavisim i od ljudi, koliko god da sam umorna i recimo možda i bolesna i neraspoložena i neispavana, što je normalno. Jeste, da, puno radiš. Kada je dobar sagovornik, kada je prijatna osoba, kada je osoba koja ima dobre namere pored mene, meni se odmah jednostavno prolepša i dan i raspoloženje i vrati se osmeh. Jesi često okružena pozitivnim ljudima? Nikada tako reći. Stvarno. Šalim se. Pa mislim u našem poslu, ako mislim o poslu, to je, ne, mislim stvarno retko. Da. Svojim ljudima da, privatno. Naravno, to biraš. To je dvoje ljudi oko mene, troje i to je to. Naravno da sam sa njima srećna, ali ne mogu da kažem, da grešim dušu, da sam srećna kad idem na neke emisije. Da, da. Najviše volim emisije 1:1 sa voditeljima. Jer kada su emisije sa drugim pevačima i sa puno kolega, ja sam takva, nekako upijam te neke energije i ne umem da slažem da mi je baš prijatno. Ali ja dajem sve od sebe da ja maksimalno izvučem neku svoju pozitivu, zato posle dođem kao mleveno meso kući i pijem 16 kafetina, jer prosto ne mogu, ne smijem da dozvolim da ja budem neraspoložena i onako možda malo nezadovoljna u tom nekom društvu u kojem se nalazim, u toj nekoj emisiji datoj. Da, da. I onda kada uložiš te neki napor da ti budeš zanimljiv i opušten, to posle bole. A kako se oporavljaš nakon toga? Samo kafetinima ili postoji još nešto? moram kafeti da popijem. Kafeti je obaveza. Verujem, ja ne znam zašto, ali ništa. Krene tu da mi pulsira, da, kljuca, da. kljuca, što bi rekao Čkalja. I onda to, jedna kafa u tišini i onda poziv drage osobe. Da. Znaš, onako malo da se tu zaboraviš što se desilo. Tako se vratim. To je to. Ali činjenice, pa u svakom poslu to sigurno postoji. Ljudi koji rade u kancelariji nisu baš verovatno presrećni sa svim tim svojim okruženjem. Ali prosto tako kako je, mnogo više volim emisije 1:1. Da, jer me da. Tu, pogotovo kad je voditelj neko kao što si ti, i još vrlo malo, retko, malo od tvojih kolega ima da su tako, kako ti kažem, to sam ti i prošli put rekla, da ne kopaju po ranama, da ne kopaju po neprijatnim temama za sagovornika, da se, mislim, vidiš ti na licu da neko menja boje, da gutak knedle, znači nije mi prijatno, ne tako znam, je. Češim se, drapam se, počinju mravi, znači ono, neprijatno mi je da sedim i skočila bi svoje koža, a imaš tvoje kolege koji to jednostavno ne prezaju i pitaju te s neba po rebra bilo šta i onda ne veze što tebi neprijatno, samo da ono ispuni svoj bonus i svoj klik, a ti ja smo dokaz da možemo i sa normalnim životom pričama da budemo itekako zanimljivi i gledane. Jeste, tako je. A kako reaguješ kada ti neko postavi pitanje koje ti nije prijatno? Da li po defaultu odgovaraš na takve pitanja ili si umela da kažeš i mojim kolegama ne, ja ne želim da vam dam odgovor na to što pitanje? Ja imam veliku grešku, imam veliki problem sa tim, zato što ja ostane bez reči i počnem da se smijem. Naprimjer, da, to je neki odbrani. To inače radim kada mi je neprijatno i zato sam u narodu ovako, i gledam čak i neke svoje intervjue gdje samo i sebi ne mogu da se gledam koliko se ja cerekam. Bukvalno se kezim kao luda na brašno i onda shvatam one komentare šta se više ovo voliko smeje. Jer ništa nije smiješno, stvarno ništa nije smiješno. Ali jednostavno ja nemam tu drskost. Ni u tom svom nekom vokabularu, čini mi se da mi fale neke reči kojima bih na jedan oštriji način zapušila usta tom nepristojnom sagovorniku. Jer neko ko ti postavi tako neko nepristojno pitanje gdje vidi da ti je neprijatno i gdje vidi da se ti da ćeš da iskočiš iz svoje kože, a nastavlja sa tim, znači umjesto da kaže hajde da pitamo nešto drugo, gdje ne odustaje. Recimo moja sestra se jako brzo, ona je snalažljiva i ona ume da ti drsko odgovori isto kao što ti pitaš. Znači ona ume to kako da se ti prema tebi i da ti ona vrati tu otrovnu strelicu i da ti posluži ne bude tebi dobro. E ne, ja samo primim tu otrovnu strelicu i onda ona mene jednostavno razoruža i uvijek sam takva bila, nikada u životu, ne znam da se svađam i to mi je baš mana. Da. Samo i sebi to zameram. I u privatnom životu, nisi neko koja svađala i to uopšte, ne? Tele, znači ne znam da beknem, shvataš da ovako mu. Ali imaš oni neki momente da smisliš unapred šta bi sve htjela nekome da kažeš? Ja sam zgranuta kad neko sa mnom uđe u neku svađu. Kažem, kako uspete da se sa mnom posvađate? Nije mi jasno kako mene neko da
ne voli interneta, nego što bi napravili neprijednu situaciju. Da. Ja nemam te, ja nemam te situacije u životu i onda samim tim nisam neko koji je ispraksovan. Tebi za sve u životu treba neka vežba, pa i za svađu. Tako je. Da, a ja nisam to navikla na neke dve babe preko tarabe, a ti si, ja sam, sad ću ja tebi. Ja samo začutim, jer tako inače reagujem i u životu. Narod to shvata kao, vidi, ne za dve rečenice sastavi. Ima tih komentara, vidi je kao, ja bi rekla to, što ne kažeš to, ja bi, mnogo toga bi ja uradila, ali kasno, Marko, na Kosovu si, ja poslije isto gledam, Bože, mogla sam to da kažeš, što nisam rekla, pazi, što je najgore, nekad se namete na neki odgovor, a mene sramota, tuđe sramote, znači, ja tu osobu ne bih imala u svom videokrugu, ni u svojoj blizini, u privatnom životu nikada, a imam je pred kamerama i sad ja moram nešto tu da pričam s njom, eto. To je ta priča. Jasno, mi je potpuno. Idemo dalje, Rado. Posljednji put kada smo se vidjela, ti si radila na novim pesmama, pripremala si album, sada je sve to realizovano, pa moram da ti pitam kako si zadovoljna. Pre svega, jako sam zadovoljna samim tim, što je to mali korak za mene, veliki za čoveča. Da. To je za mene nešto što je velika stajalo. Stvar, da. Stajalo 8 godina, a kada ti nešto stoji 8 godina nad vratom, to te jako opterećuje i ti se jako preispituješ da li je to dobro, da li nije dobro, da li sam se ja naslušala ovih pesama, pa su mi sad dosadne, pa mi opet nisu dosadne, pa ne može nešto mnogo stoji, razumeš, dok je to u fioci. Ali onda sam prelomila i rekla sam, ne zanima me šta se sad sluša, šta je sada trend, pošto smo mi konstantni neki, kao ovaj Usain Bolt, trčimo i jurimo za tim nekim trendovima, saplićemo se, padamo u zamke trendova. I onda se stalno vrše ta preispitivanja, barem kod nekoga kao što sam ja. Da, ti si neko koji je perfekcionista u svakom smjetu. Sad si se prošli put da si želela i da promeniš. Jedna reč ti je smetala i da se ubaci ovako i da se ubaci onako. Jesam. Možeš da kažeš da si zadovoljna sada 100%? Nisam. I dalje ne? Ne, mislim, jesam. Jesam, što je to konačno iz mene izašlo, znači bukvalno to je bilo kao... Nisam očekivala ovaj odgovor, mislim. Kao građenje skadra na Bojani, mislim da se on brže sagradio. Ja sad već imam, kako ti kažem, prezupčilo je. Dobro, da. To je prošlo, prošlo. Prošlo je taj neki teret, skinula sam to i sa fizički i psihički i mentalno i oslobodila sam sebe od očekivanja. Radmila Puce, pa šta bude, ne interesuje me, imam dobre pesme, znam da su dobre, znam da su kvalitetne, imam tu po prvi put onako neke ozbiljne balade koje čini mi se da će naći svoju publike. Već su i našle, čak su i među najgledanijima na albumu, eto recimo Baksuze koja bukvalno vodi sa prvom damom koja je, da kažemo, A1 i vodeća na albumu i ona je prešišala, čini mi se ima možda i više pregleda od prve dame i onako nekako su sve pevačice i moje koleginice mi čestitele tagujući me baš na toj pesmi, na Baksuze, zato što je pevački, vjerojatno kapiram da je interesantna, zahtevna i otko znam, bilo bi dobro da se možda nađu u nekom repertuaru takmičarke iz Zvezda Granda, zato što je treba da pokaže pevanje i mislim to je prva pesma koju sam ja pokazala neko kao wow, pevanje, nije samo da mešamo i da je veselo. Da bude brzi ritem i tako dalje. Zanima me, Rado, ko je bio najponosniji na tebe kada je izašao album? Jao, pa svi koji su sa mnom proživljavali muke moje. Znači, bukvalno to su svi ljudi oko mene, to su sestra, najpre sestra i naravno moj vozač koji me vozi već, ja mislim, tri godine, ja mu tri godine drobim mozak sa tim pesmom jer slušamo u kolima, ne prestano to je uvijek, da li ne, ko hvala i izašlo je, nema više, nema pitanje da li, tako da su svi bili srećni oko mene, ja naravno najviše. Dosta se piše o tvom, naravno, ljubavnom životu, pa i sad si spomenula i svog vozača, pa se dosta nagađa o tvom ljubavnom statusu i tako dalje. Ja te neću pitati da li imaš momka, pitat ću te da li si ispunjena na tom planu, da li si zadovoljna. Ja da se zadaviti. Polako. Moram da ti kažem da sam presrećna. E sada vidite neka razmišljaju šta, kako, sa kim. Ja mislim da sam tokom ovih proteklih godina stvarno previše pričala samo o vezama u nedostatku mojih pesama. U obećavanju konstantnom tog albuma koji nikada nismo do sada dočekali. Tako da nije bilo nekih drugih tema osim da se piše o mojim ljubavima.
Ja to razumem, nikad to nisam ni krila, mislim, ja sam krila malo, ali... ali ne dovoljno. Neki sami ne mogu da se sakriju, tako da neki moji sjaju očima. Mada, ja sad sijam iz više razloga, moram da kažem. Srećna sam, skinula sam taj teret albuma koji se jako dugo čekao, očekivao i jako je teško kada te neko stalno pita. Znaš, kao da ljudi u tebi vide, kad će nova pesma, pa dobro, ili ima nešto od mene da je ostalo da se priča, da se vidi osim te nove pesme. Znaš, ono, poistovetiš se da li ljudi samo čekaju tu pesmu od mene, kao, ono, šta sam ja kao osoba, da li ja nešto vredim, čemu ovaj život, šta je smisla života, da, kao premeš. Ja si imala takve misli. Ja to sve sad vraćam na, verovala ili ne, povezujem sa možda majkom i sa tom traumom. Sad ću reći zašto. Zato što je, kako ti kažem, tada sam shvatila koliko je život kratak. Moja mama je umrla sada u mojim godinama. Znači, moja mama je imala 39 kada je umrla. I da li je taj presek bio tu meni, kako ti kažem, ja više nisam bila ista osoba, ali ne mislim na to, nego u smislu, Bože, koliko je ono, to kratko sve, da bi ja sad, znaš, ne znam da li će sad da me udari auto, da će da se, ne daj Bože, razbolim od neke neizlečive bolesti. Zvon, niko ne može da zna šta nam je sudbina, šta je zapisano. Da, sad zamislite da ja sebe stežem u neke farmerice, jer tako da publika očekuje i da meni nije druga. Lepo i posle kad, ili da budem sa nekim ili ne budem sa nekim jer to okolina ili da se nisam, imamo i komentare, rodi već jednom to dete. Imamo i te komentare jer ja imam 39 godina, on je rodilo dete, znaš. Pa čekaj, znači, da li ćete vi da ga možda čuvate, što bi rekla Žizela, moj selo plaća računi. Hoće da čuva to dete. Okay. Znači, šta, svima je lako da procene šta onom drugom fali. Da. I, ja, znaš, a niko nije tu, evo recimo, ne znam, ja ako budem bila trudna, ja ću morati da prestanem da pevam neko vreme. Ko ćete vi da mi plaćate sve meni i moje familije, ajde izvolite, pošto ste svi vi tako, znate šta meni treba, evo da se ja preselim kod vas. Ili vi kod mene, državajte me, pa mislim, molim vas, vi znate šta treba da obučem, izvolite, naručite to sve, kupite mi, obucite me, znači ne razumem, stvarno, znaš, svako, samo kad bi svako gledao sebe i svoje dvorište, ne su to je već ponovljena priča, ja volim da kažem nešto isto na drugačiji način. Da. Svako bi trebalo da pođe od sebe i od svog osjećaja. Upravo to, naravno, i tako treba razmišljati. Ne daj Bože nešto loše i neka bolest. Ja samo kažem, ne daj Bože bolesti, samo nekom Bog da dobro zdravlje i zdravo grlo. Sve ću da stvorim, sve ostalo će lako. Samo dobro ljudi oko mene i to je to. To je najbitnije svakako. A sada, poštovani gledalci, prelazimo na jednu našu rubriku. Rado, ovo je naša specijalna rubrika u okviru ovog našeg intervjua. Ja sam ti dala tri pojma koje si ti napisala na našoj tabli i prvi pojam jeste prijateljstvo. Dugi niz godina si prisutna na našoj javnoj sceni, pa me zanima da li imaš prijatelje među kolegama, sa kim si privatno dobra? Koga bi eventualno mogla da izdvojiš? Vidi, ja sam malo čudna osoba zato što možda je pogrešno, ali ja se čak i ponosim što nemam neke prijatelje. Iskreno. Dobro. Meni je majka i otac i Bog su mi poklonili najvećeg prijatelja, moju sestru. Da. I onda ja jednostavno nisam žudila nikada za prijateljstvima, nisam tražila nikada najbolju drugaricu, nije mi trebala. Sve što se meni dešavalo u životu su tu bili neki ljudi sa kojima sam ja super i sa svima sam vrlo dobre namere, mislim, prema svima, ko nema prema meni, samo ga onako odstranim i idem dalje. Ništa ne osjećam prema njemu loše, ne želim loše, nije mi važno. Tako da, onako, isto tako se vodim time negde i na estradi. Sa svima sam dobra, ali nekako ne tražim prijatelja. Možda bih imala da ga tražim. Ja ne kažem da su ljudi na estradi loši i da ti tu sad ne možeš da imaš prijatelja. Imam puno pevačica, koleginica sa kojima mogu da porazgovaram u svemu. O raznim temama, da. Da podelim neke teme, da podelim neke zajedničke,
zajedničke te neke naše pevačke probleme i muke. Šta je tebi najvažnije uopšte kada govorimo o prijateljstvu? Ja sam baksus zapravo. Tako sad kapiram. Pa znaš ono, ne treba mi niko, mogu bez svih. Zato sam ti malo pre rekla da je meni mnogo se više isplati ova ljubav na drugi pogled nego na prvi. Zato što se na prvi ne završi dobro. Mislim, ne završi se čak ni nekim prijateljstvom. Jer, naravno, prvo te poveže strast. I onda tu jednostavno postoji, naravno, razvije se prijateljstvo, ali kada se tu dese neke stvari, ne ostane to prijateljstvo, kako ti kažem, jer nije zasnovano na prijateljstvu. A sve što je meni zasnovano na prijateljstvu i dan danas traje. Mislim, dokaz je Milan za to. Jeste, definitivno, da. 15 godina onako raskida. Ali je trebalo svakako da prođe neko vreme od raskide veze do tog momenta kada ste postali prijatelji. Trebalo je, jer opet tu sam... Milan je isto sličan meni. Moram da kažem da sam ja bila uporna da ostanemo prijatelji, jer on može bez svih isto. Da, da, da. I tu sam ja povukla, da kažem, malo više, jer bi on otišao svojim nekim tokom, svojim putem. I on je taj, on je sebičnjak kao ja i on može bez svih. Kod tebe sam kao kod psihijatra, što ja zapravo tražim u ljudima, a možda meni treba tako neko ko može sam, jer mi onda nije opterećenje. Da. Da, znaš da ne moraš da ga vučeš kao teret. Da, nije mi se pričetio to čoveče i da bez mene ne može da živi. Da, da je potpuno samostalan. Eto, odgovor šta mi treba. Da može da je neko potpuno bez osjećaja. Dobro, pa da ste slični u tom nekom smislu i da ste samostalni. Što je teško, mislim. I teško naći neku stavu. Čovječe, pitam se odakle vam svi ti prijatelji, svi se druže sa svima, to je bulumenta, milijardu ljudi, meni to zavoljuje glavu. Ljudi se plaše samoće. Ja, meni smeta gužva, meni smeta puno prijateljstva, meni smeta puno ljudi i meni smeta puno pitanja. Da li to sad ima veze možda i sa mojim poslom, pa ja bežim ovako kad se ugase kamere i novinarska pitanja i sve to, pa ja bežim od svih drugih pitanja, jer šta će mene neko da pita, osim... I mene često i prijatelji ti su kao, jer stvarno ovo je istina što se piše, znaš. Tako da, otko znam, malo se ta neka granica... napravila u tom nekom smislu gde da bi neko bio moj prijatelj bukvalno mora da legne sa mnom. Znači, majke mi tako ispada, ja ne znam, nemam rješenja. A to ne može... Drugi način ne postoji. To može samo dečko i sestra, eto, samo oni spali sa mnom i dok su mi najbolji prijatelji. I to je to. Sad kada smo spomenule Milana, zanima me kakav je njegov komentar bio na tvoj novi album? E, pa on je imao jedan lep komentar, naravno on je isto uključen, 8 godina je njemu prestalo kao i svima nama, iščekivanje i to stalo prenemaganje i vaganje. Kažu, samo ih je izašlo, hvala ti Bože. I čuo je negde neko od pesama u kolima nekog prolaznika i rekao je, baš sam čuo sad pesmu i kao, mnogo ti lepo zvuči glas na radio, kao ono, kao... Konačno nove pesme da čujemo na radio. Kao, ti si baš kaže, što mi nešto rekao? Ti treba da budeš pevačica. Tvoj glas, kaže, mnogo lepo zvuči kad se čuje iz autora kod dobro. Ali tako, on je srećan baš onako zbog uspeha. On i ja imamo neke teme, umemo se rasplačemo. On plače kad mu ja nešto pričam ili ja plače kad mu ja ne ispričam nešto, ali zato što se mi jako dobro znamo. Mi se jako dobro znamo, mi smo srasli, mislim, mi smo imali isti nedostatak. Nema oca, ja nemam majku, mi se razumemo jako dobro. Nas je u isto vreme zadesio uspeh životni. Znači, mi smo mnoge stvari prošli zajedno. Tako da, šta da ti pričam, on je mene slušao kad sam ja mu pričala kako mi je umrlo kuče. Znači, 5 sati sam ga plakao, je samo 5 sati, mislim, znaš. Osjeća me i ja njega. Tako da, negde onako to je neko prijateljstvo. Ali ostajete samo na prijateljstvu, je li tako? Da, dovoljno je to. Dovoljno je, mislim da bi sve drugo bi pokvarilo to prijateljstvo i mislim da možda smo uvek i možda je uvek i zapravo i trebalo da budemo samo prijatelji. Ne znam, sad ne mogu da ti to... Da, dosta vremena prošlo. Ne mogu da generišem prošlo dosta vremena kada, da, vjerojatno tu bilo, sigurno je bilo te neke zaljubljenosti i strasti i desilo se. Da, da. Ali kad ovako sad gledam, ovo što mi imamo sada je mnogo iznad neke strasti koja se ugasi. Jasno. Hajde da pređemo na sljedeći pojam, a to je pažnja. Koliko su u toku tvog života drugi bili pažljivi prema tebi? Nisam naišla na to što sam ja tražila ili što sam ja davala. Jednostavno, zato su se sve moje ljubavi ugasile. Jednostavno,
da je postojala ta neka pažnja, realno, ti posle neke zaljubljenosti, posle te strasti, posle svega i tog prijateljstva, mora da postoji nešto što se stalno zaliva, što stalno se neguje, znači ne može sad kao je, tu smo, gde smo. I to je to. To je to, a meni nije to to, ako ja izginuh i ako ja i dalje se trudim da li ti voliš plazmu ili ne znam šta da ti kupim u 2 sata noć ako si gladan. Ne pričam nikoga, ni za koga posebno, nego kažem generalno. Da. Ti ja, ti meni ništa me nikada i ne pitaš i ne ponudiš i tako dalje, onda se ja onda to nema smisla. Da. I tako onda, znaš, da. Ne pitaš me da li sam gladna, da li mi ima što fali. Treba mi neko ko će mene da vuče, čoveče. Ja sam ceo život ta, pogotovo od kad je mama, sad se desilo, ja sam vukla, znaš kao kad staviš onom volu, bikovima one, amove, vuku, ona kola. Napred. Oni vuku, ne ima veze koji teret je, znači kao bik, kao znaš ono mazga, radi, vuci, a treba mi neko, znaš ko će da kaže, odmori. Jeste, polako ja. Sad ću ja. Sad ću ja da vučem, da. Tako da, eto. I hajde da pređemo na poslednji pojam, a to je stres. Kako ti reaguješ uopšte na stres? Stresna situacija je bila kraj 2021. Doček 2022. Znači, to je bilo prelomno, jer sam tu u tom nekom decembru, januaru završila poslovnu saradnju koja je trajala 16 godina i završila vezu koja je trajala 5-6 godina. Jednostavno, nije se to dobro završilo, to je sve bilo onako jako meni stresno. A tu sam negde onako baš bila sama. Tad mi je jedino bila potrebna pomoć nekih medikamenata, da tako kažem. Jer ja nisam mogla da spavam. Tu je jednostavno počela se ogleda u nespavanju, u nesanici. Mene to udarilo na nespavanje. I onda nisam spavala jedno baš mjesecima. Ali znaš ono, zaspiš u 10 ujutru, u 12, probudiš se uveč u 9. Naprimjer, to tako sam živjela. A tako ne možeš ni da radiš na svirkama, ni da ideš na emisije. Ništa, apsolutno. Ništa, znači ti si ništa. E, onda je sestra rekla, ne možeš tako. Da. I onda me odvukla kod njega psihijatra, da mi je samo čovjek onako prepisao video da sam meni, to je bilo verovatno neki moj beg. Ne želim da budem budna, ne želim da budem na javi, znaš ono, neću da me svi ti stresovi sustižu, neću da razmišljam, onda budem se odreznati. Lakše mi je samo da spavam i to je to. Da jedem, da gledam filmove, da gledam horore koji su me smirivali, stvarno ne znam zašto, i te misterije uvrnute, znači sve nešto me je smirivalo što nekom iznervira maksimalno, razumeš? Da, da, da. Me baš ono opušta, što kaže Nataša, znaš, meni me opustila da bacim bombu, to je me relaksiralo, znači to je bilo, jeste, da. Pomože me, ne možeš me uplašio, znaš što se meni dešava, znači ja sam u paklu, živim trenutno, tako da. I onda sam se ja javila na vreme, mislim, tom čoveku, kad shvatiš da ne možeš sam neke stvari, da ti kaže, da tako puce, znači. Hvala Bogu da je to prošlo. I to je prošlo. Samo za, i opet kažem, ne treba, opet se vraćam na onu našu priču, mi svi gledamo da doradimo sebe s polja, da budemo, ne znaš. Treba malo više da se bavimo, jeste. A to po stresa, na nekoga tako. Stres jako utiče i neko bude jako, jako, ja kažem ti, mene je samo tad udarilo. Tad sam osjetila da ja ne mogu. A do tada sam stvarno dobro to hendlovala, zaboravam. Zato što imam to. Ako sam mogla da zaboravim i isključim jedan takav događaj iz svog života, da nastavim da pevam, mislim, stresovi ovakvi, neki svakodnevni novine, novinski natpisi, kolege, šta je ko rekao, šta ko nije rekao. Sve je jako manje. Da, da. Bitno je da si dobro i da je ta faza prošla u svakom slučaju. Neću te sada pitati kada će ponovo nove pesme, mada znam da imaš nešto u planu. Svakako možemo i to da spomenemo, ali me zanima da li imaš u planu solistički koncert. To je verovatno sada sledeće pitanje koje će se vi da te pitaju, pošto album je izašao. Jeste, sada se vidi, ali pošto je 10 pesama na albumu, što nije malo, i sve su onako nekako kvalitetnije i dobre, treba puno rada na promociji. Da kažemo, ajde, ne možeš svih 10 ti istovremeno, ali moraš jedno barem 3-4 da guraš i da promovišeš, da se pojavim po emisijama, da pevam, i tako dalje. Ali cilj mi je do nove godine još 2 nove pesme. A onda sledeće godine imam pušten stara krtica, već imamo pola novog albuma i reka sam, više nećeš ovo raditi, više nemaš čega da se plašiš. Prošlo je, izdala se ništa, nikom se nije nikom. Znači, niko nije umro. Ništa se u najboljem redu. Ide život dalje, bez veze si se stresirala, očekivala, nešto planirala.
zovu te ljudi, vole te ljudi, pevaš svuda. Šta ti, ženo Bože, više hoćeš od života? Sedi, di si, ni za di si nisi, znaš, budi zadovoljan time što imaš. I idemo sad samo dalje, samo snimamo, samo pevamo. I naravno, cilj je sljedeće godine taj neki koncert, samo eto da vidimo gde, termine, šta, kako, da. Pošto sam vidjela puno komentara, ajde. Ajde, pa vreme, zaista bi bilo vreme. Da, imam dobrih pesama i mislim da bi to stvarno moglo da se upakuje. Nadam se sljedeći put kad se budemo vidjeli da ćemo moći da najavimo koncert i da ćemo imati tačan datum. Sasvim sigurno. To je hvala ti najlepše. Ovako. Ja sam zaista uživala kao i prošli put i vidimo se narednom prilikom sa nekim novim dešavanjima, lepim vestima i tome slično i lepoj priči pa, kao i uvek Saro, sa tobom. Želim ti bukvalno sve najljepše i najveću gledanost. Hvala ne, ti ovo, puno. Ne, ovo naše misli, nego generalno tvoje da, misli jer da, si zaslužila to. Puno. To si ti prošli put rekla. Zaslužuješ samo najbolje. I zato, ćemo ti uvek doći. Hvala puno i vidimo se nekom narednom priliku. Hvala.